Šta ona rekla da traži? Pravog muškarca. Ima lažne trepavice, lažne nokte, lažnu kosu, lažne sise, a htjela bi pravog muškarca. Ma nemoj. Dođi. Kaj je? Muha mi pliva u čaši. Pa šta hoćeš, da joj dam umjet ludisanje? Nisam rekla da se daje, nego da pliva. Prosto šta hoćeš od mene? Da joj dam kupač i gače?